Niš je spreman da zaigra i baš po takvim motom Ustani i zaigraj otvara vrata gostima iz celog sveta folklornim studentskim ansamblima od Meksika do Poljske. Nišlije će imati prvu priliku da ih zvanično vide večeras od 19 sati u onom najlepšem svečanom defileu kroz Obrenovićevu ulicu. Dakle, krećemo od Kalče kroz Obrenovićevu, onda ćemo kod konja moći malo da zaigramo sa njima, svi koji žele da se eventualno slikaju, i polako onda ka amfiteatru na Keju, gde od 20.30 kreće svečano veliko otvaranje i prvo veče našeg 7. Međunarodnog studentskog festivala folklora. Folklorni karavan putovaće i van Niša jer festival širi svoju misiju na ceo jugoistok Srbije. Pa nešto preko 500 učesnika, imamo 6 ansambala, odnosno 6 zemalja, 11 ansambala, i to su Meksiko, Poljska, Rumunija, Bugarska, Grčka i naravno Srbija, od Novog Sada pa sve do juga Vladičinog Hana. U svim gradovima gde imamo naše domaćine, odnosno gde vodimo naše goste, domaćine će biti njihovi lokalni folklorni ansambli, i na taj način uvezujemo ne samo niški ansambl Oro i Abrašević koji su ovde na svom terenu, već i one druge koji su malo na jugu, koji treba da imaju neki svoj prostor za afirmaciju i da na adekvatan način dočekaju sve naše goste iz inostranstva. Narednih dana su u Knjaževcu, Beloj Palanci, Niškoj Banji i Vladičinom Hanu. Festival studentskih folklora traje do nedelje 20. jula, kada će biti održan veliki koncert svih ansambala na letnjoj pozornici u Niškoj tvrđavi.